samo miške, samo pozitiva. Šta je ovo sad drugo će biti važno? Pa... Odam ćemo to. Dobar dan, društvo moje. Evo, idemo lagano na posao. Ja i brat Abbas. Lagano smo krenuli, nalazimo se u... Gdje se nalazimo? Na autoputu. Na autoputu. Znači idemo lagano na novu smjenu. Pa ćemo da vidimo šta nas gore očekuje. Kod Abaza je najvjerovatnije hladnjača, ono standardno što on voli da radi. Termotrafik. A za mene se ne zna, vidjet ćemo. Izgleda je naš brat Ac na termotrafiku ovaj put. Vidjet ćemo gore kad dođemo. Eto, svi znate, bio sam pozitivan na koronu. Satralo me, Bože, još nisam baš skroz oporavio, ali dobro, dobro. Tako da, u sljedeći... Tako da ćemo uskoro da imamo nove klipove, dugo nismo snimali. Nadam se da ćemo ubrzo izbaciti neke bolje klipove, da ćemo se vratiti našem standardnom snimanju. Januar čitav nismo ništa snimali, tako da bit će nekih tema, da ima neki novi zakona, pa ćemo da i to objasnimo kako što ide. Nešto sam malo čitao o tome. Tako da i ja iskreno da vam kažem, nisam baš puno upoznat sa tom istom pričom, tim istim zakonima, ali sve ćemo da naučimo u hodu. Je li tako? Malo. Eto, ljudi moji, uživajte malo, javim vam se sa granice. I evo nas pred Gradiškom, lagano. Stalo smo malo da odmorimo, pa idemo da pređemo granicu. Lijep sunčan dan. Ne znam je li ikad vakav bio dok sam bio kući. Eno Abbas. Gledaj, momka. Evo nas na granici, nije neka gužva, dobro je sad za sad, tako da brzo ćemo preći granicu. Gas, Varaždin. Ne znate kako stara vaga izgleda, Kiko je snimao. Sam sam ja u maloj drugoj sobi. Eto, to bilo to za ovaj vlog. Nadam se da ćemo, to jest u stvari, sutra ujutru idemo na put, tako da nadam se da ćemo uprzo snimati neki klip. Do tada, budem pozdravljen, čao!